Jeste, kao što si rekla, dobre i važne provere. Jako dobre ekipe učestvuju na samom turniru i dobro će nam doći da uigramo neke nove stvari, da probamo, da ponovimo sve ono što smo radili dobro do sada. Tako da ove tri utakmice u tri dana mislim da je pun pogodak i da će nam puno pomoći za pripremu za evropsko prvenstvo. Malo o rivalima koji vas očekuju u Rumuniji. Mislim da su zaista sjajne ekipe i kvalitetne i da su trenutno u samom vrhu ženskog rukometa, tako da će nam puno značiti. Jeste da će biti malo naporno, tri jake utakmice za tri dana, ali imamo dovoljno igračice i dovoljno rotacije da to ispunimo, tako da nadam se stvarno da ćemo dobro odigrati, da ćemo uvežbati neke stvari koje su nam potrebne i da ćemo se srećni i zadovoljni rastati na kraju nedelje. Koliko je između kvalifikacija sami za evropsko prvenstvo i ovog evropskog prvenstva dogodile su se i mediteranske igre na kojima je naša selekcija osvojila medalju, što je ovako vrlo važno sa jedne strane, sa druge strane bilo je važno i korisno što se i neki izmenjeni sastav, tako da kažem, i neke devojke koje su mlađe, pružala im se prilika da igraju, da osete, da uđu u ovaj sistem. Koliko je to važno za neki naredan period i naredne akcije? Mnogo, mnogo je važno. Pre svega, sve smo srećni što je ženski rukomet dobio još jednu medalju na nekom takmičenju. A druga stvar, mislim da je jako bitno što je bio malo izmenjen sastav, što je bilo dosta mlađih igračica, što su neke mlađe koji su bile u seniorskoj, na tim mediteranskim, bile nosioci igre, što je trener, selektor Uroš Bregar bio i tamo. I kao što si rekla, da i one uđu u taj sistem da upoznaju, da shvate šta on to traži i nekako je, da kažem, bila prava uvertira za ovo evropsko prvenstvo, da sve igračice podjednako dočekamo i da smo sve u tom sistemu, jer će nam svakako biti lakše. Moramo malo i evropskom prvenstvu za mesec i po dana, možda i manje, kreće. Igra se u Sloveniji. Koliko je ovako i blizu, koliko je blizu kilometražom od Srbije, koliko će ovako to sve značiti tebi s jedne strane, tako kažemo, i na domaćem terenu, koliko toliko? Pa da, ali mislim da stvarno imamo dosta ljudi i dosta podrške u Sloveniji i nadam se da će svi doći da nas prate i da nas podržavaju, to će nam puno značiti, to je sigurno. Mesec dana još nas očekuje do početka prvenstva, grupa jako teška, jako zahtevna, domaćin Slovenija, švedska i danska ekipa, skandinavske, koje su stvarno vrhunske ekipe i to su njihovi rezultati pokazali na svim dosadašnjim velikim takmičenjima. Tako da nećemo se predati sigurno, ići ćemo korak po korak kad se okupimo, samo da sve budemo zdrave i analizirati jednog po jednog protivnika i tako se spremati za svaku utakmicu. Da li postoji neka euforija ili niste još uvek ovako se uključile za samo evropsko prvenstvo? Da se malo vratimo nazad i na samom svjetskom prvenstvu krajem prošle godine, jedna lepa atmosfera i u ekipi i oko ekipe se stvorila. Onda i ovog leta medalje za ženski rukomet. Da li postoji neka onako euforija, pozitivna trema, kako vladaš na to? Svakako smo imali puno pozitivnih nekih i komentara i podrške posle tog svetskog prvenstva. Kao što si rekla, bila je jako dobra atmosfera, jako dobra hemija, iako mesto na samom prvenstvu, rezultat nije to pokazivao. Mislim da smo odigrali jako, jako dobro i jako kvalitetno te utakmice i nekako se to nastavilo i kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, mediteranskim igrama i to medaljom i nadam se će se sad nastaviti, jer ne možemo da izgubimo tu, da kažem, hemiju i atmosferu, možemo samo da je nadogradimo, imat ćemo dovoljno vremena koliko je EHF odredio da se spremimo. Svakako mislim da može da izgleda samo bolje i da ćemo nastaviti da gradimo.